Tema dana, uprkos tome što je otvoren sajam knjiga, neće biti o knjigama, mada o ovoj temi čak se može i čitati. Mi smo saznali da je mlada umetnica iz Novog Sada odlučila da napravi eksperiment. Zapravo, privremeno će da promeni svoj identitet i društvenu ulogu, postaće starleta. Mi ćemo njene promene i rezultate takvog načina života pratiti narednih 6 meseci. Nadamo se da ćemo je nakon tog projekta i ugostiti. Ona nije pristala danas da bude naša gošća, jer bi time ugrozila i projekat koji je već započela, dakle ona je već ušla u tu ulogu. Njen cilj jeste da se infiltrira u takvo društvo, proveri koje benefite kao starleta može da ostvari. Veruje da će se na taj način neka vrata lakše otvoriti nego kao mladoj umetnici, a mi ćemo rezultate imati. Znaćemo ih za pola godine, sigurno sam da je ta ideja prilično inspirativna i mojim novim kolegama. Dakle, od danas na ovo radio Čuveni dvoje, Daško i Mlađa, slušajte ih preko interneta i gledajte ih sada. Dobro jutro još jednom. Dobro jutro. Ćao, Milice. Bolje te našli. Evo, Milice, snašli smo se konačno, malo je ovdje bio problematično, nova nam je mikseta i studio, ali evo sad smo se snašli i sve je super. Daško, jel me čuješ, Daško? Čujem te kao na dlanu. E, to je najvažnije, znam da je to najvažnije. A hajde, momci, da ja vas pitam, s obzirom to sam kratko samo prepričala, znate o čemu je reč, dakle, mlada umetnica odlučila postane starleta, a koji su vaši savjeti, pošto znam da vi pratite taj jet set? Vidi, jako je opasno da se mlad čovjek upušta u dugačke performanse ako nije Marina Abramović. Zato što ona trenirana, ona zna već to da radi, ovo je devojka početnica i moguće je da će to da ostavi velike posljedice njeno psihofizičko zdravlje. Treba je spremna na velike napore i velike odricanje. Za početak. A nešto konkretnije, na primjer, ti mlađo, kako treba da izgleda, šta treba da uradi? Voleo bi prvo da je vidimo, da, pošto, mislim, kako bih rekao, ta figura njena je jako važna ukoliko želi da bude starleta. Da ne kažemo presudna. Tako, možemo mi duhovno da je nadgrađujemo ovdje. Ako nema fizičke osnove koja je tu, što da se lažemo, presudna, ne možemo tu mnogo uraditi. Mi moramo pogledati to kao stručnjaci. Mora biti, da se kaže, i Kosovo i Evropa da bude. Mislim, to je ono što je jako važno. To je početak. Sada sve ovo ostalo je manje bitno. Da kažemo tako da svi razumiju. Da svi razumiju, da. Da se onako, kako to već u tom svetu starletarstva, i da se dobije onako kao meseri, ona šema, i da se govori ovo tu odavde uzeti, ovde dodati, ovde skinuti. Preseći. Onda mora da ide na splavove, ako sve to ima, ako je ispunila kvotu. Pazi, veliko je ulaganje, sad veliko, kako ste počeli da navodite, ja shvatim, ne može to svako. Ne mora, ne mora. Znači, može i autobusom da se dođe, uzme se taksi, samo do splava 2-3 ulice. Plati se i onda se... Starletanski paradoks koji kaže, treba ti para da bi dobro izgledao, a ne možeš dobro izgledati ako nemaš para. I onda je to vrzino kolo gde sad treba znati gde se učečkati da bi ti odatle pa nadalje bilo dobro. Da. Evo, ja ću malo i da ozbiljim temu, vi vidite šta ćete. Kako je uopšte moguće da takve osobe, bez obzira na pol, imaju toliku popularnost i prisutnost u medijima? Izlazno, oni važniji od bilo koga. Pa sad znaš šta. To je baš dosta teško pitanje. Na koje ja imam odgovor. Zato što sam sinoć razmišljao baš o tome dok sam se uspavljivao i malo u tušu, ali to nije sad bitno. Uglavnom, koga si razmišljao? Pa na to jedno, što nije bitno. Uglavnom, odgovor je sledeći. Ja mislim da su one samo distrakcije. Znači, one služe da odvuku pažnju od nekih drugih problema i onda mediji nekako šta više... guraju njih zapravo više u naše oči nego što mi to tražimo. Da, da. I onda se to ono isto tako više ne znaš šta je bila prava potreba za njima, a šta je bilo veštački izazvano. I onda ono, a oni su s druge strane kao to su tako neke ono žene i devojke koje nemaju neka što se kaže leđa. More neku. I onda lako na njima se istresti kao vidi ova kakva je glupa, kakva je ovako, kakva je onakva i tako. Vi kakva je. Vi kakva je. Vi kakva je. Što se kaže. Ali dobro, to jeste odgovornost medija, ali šta ćemo sa tim kad bismo sami probali napravimo neko istraživanje, neku anketu? Ja verujem da mnogo njih znaju po imenima neke takve ličnosti. Ono bez problema. Stanija, Daško, Soraja, Mlađa. Dosta Soraja. To su ti svi ljudi koji su poznati bez razloga. Ja sam recimo pokušao da budem starlet, ali nije mi pošlo za to. A šta, deo Manolo, šta je? Pa ne znam šta je bio. Starlet Ohara. Ja sam krenuo sa železničkom stanicom, izgleda to nije bio dobar početak. Ne. Najbolji početak ikada imala je drugarica Stanija. Da, Stanija, da. Ona je napravila recept koji ništa ne košta. Ona je na jednom internet forumu popularnom pokrenula temu o samoj sebi, gde je afirmativno pisala. Pa dobro, ovo je stvari na početku ono pitanje za savjet. Znači, ono pokreneš, samo sebi pričaš, jel? Da, pa to je to. Moraš da kreniš. Moraš da kreniš o sebi da pričaš i da nastaviš da pričaš o sebi i na kraju da završiš pričom o sebi. Pa ne, završit će drugi o tebi. Da. Nemoj me vući za jezik. Ne vući za jezik. Rekli su nam da budemo fini u televizijskim uključenjima. Završavat će se, da. Hvala vam na ovoj priči.
bila ja mislim još uspešnije nego u prvom, bit ćemo sve bolji i bolji, pazi kako dan bude odmicao. Sigurno, treći ćemo jesti. Ajde primiti neke komentare svako po jedan za ono sledeće uključenje da budemo kratki i jasni. Ja moram se preslačimo, ne moramo. Ma jok, sve isto, sve u redu. Znači, ako smo krenuli, dobro izgleda. U pet popodne bit ćemo odlični. Ko starleti. Hvala, ćao. Hvala na priči. Daško i Mlađa, dakle na www.oradio.rs, slušajte ih dok se pripremate za posao, dok ne izađete napolje ili ih ponesite na telefonu.